Stil oblačenja, rock'n'roll i punk su se preselili u neke druge sfere života i muzičke stilove. Gde su se to preselili, Nado? Folk, pop. Stvarno? Ne pratim ja to, ne znam. Ali kako to komentarišeš? Da li to zbog toga što ta doza bunta, oličena u nošenju određene vrste odeće, koja je usto praktična? Vuk dlaku menja, ali čud nikada. Tako da te nove krpice i kožice i nitnice koje su promenile nosače, mislim, ne znači ništa. Možda služe kao barka u razmeni ideologije, da zavaraju trag i možda privuku i magnetišu mladog čoveka na neku pogrešnu stazu. Ali dobro upućeni znaju gde je baza i šta je baza i ko je šta i ko je kakav. Tako da sigurno kod upućenih nema zabune. A lepo izgledaš, lepo si se obukla, vidi. Poštovani gledalci, gospođica Nada Grujić, kad smo kod stila oblačenja, oblačimo se sami, znaš i sama uvek. Ko tebe stilizuje? Šta meni ne može niko da pomogne, ja samo sam sebi tu nekad udovoljim pomalo, nekad ne, ali ono što je jednostavno i sa obe noge na zemlji, to je to što mi se dopada i to je taj neki pristojni, jednostavni stil. Znaš, izgledati u skladu sa nekim trenutkom, godinama i energijom. To je nepobediv recept. Dobro, pošto je poziv kojim se baviš onako lepošav umetnički, onda je dozvoljena i ta neka doza lepošavosti u oblačenju. Misliš da se ostavim neka krila, nekog leptira šareno pa da budem lepošaviji? Kako si objektivan kad vidiš neku ludu košnu jaknu? Nada Grujić, nevaljalica. Šta kad vidim? Kad vidiš neku dobru košnu jaknu, pa ništa, prođem pored nje, ako je baš mnogo dobro, zadržim se da pogledam, ako je baš mnogo dobro, se zadržim, pogledam, stavim naočare, vidim koje cene i produžim dalje. Znaš šta, to je dobro, zadržim se. Nekad se suzdržim, nekad se... Znaš kako, teško je vreme, težak je trenutak, ne valja se i nije baš uputno biti bahat, ali onako, nekad i neke jednostavne stvari, ako umeš da ih nosiš, zaista se lepo nosi i u skladu su sa tim koji proceni da je to za njega, u skladu su sa tim kako on to nosi. Koji ti je omiljeni komad odeće? Omiljeni ono bez koga ne možeš da... Pa mislim, ne postoji sad bez koga ne mogu. Ne mogu bez nekih ljudi u životu. Znaš, bez svega ostalog mogu. Navikli smo se, pelcovani smo mi protiv te rečenice i tih misli bez čega se ne može i s čim se mora i sa čim se može i tako. Ali bez nekih ljudi ne mogu svakako u životu i kroz život, ali bez ovoga ili ovoga da bude ove ili one boje, bez toga mogu. Mislim, nije uputno na sneg izaći bos, ne mogu bez cipela zimi, znaš, i ne mogu bez kratke majice leti, ali jednostavnost je ta koja me pleni i kako žene, kad vidi ženu koja je bez šminke, lepo se smeje, kako god da je, ona je lepa nekako, znaš, zrači. A možda vidiš neku grdobinu, da se umočila u kofu sa šminkom i puderom i da je nosi to neko perje, ne znam kako, ko što se danas nosi, te neke silikonke koje nose, te budalaštine. Pa ne znam, to nešto, ja to ne razumem, znaš, kad izađe, pa napući neka uspe, nešto, neka nosina, nešto, kilo šminke. Znaš, verovatno one misle da to tako njima lepo stoji, da su na taj način posebne zapravo i primećene. A u stvari normalni ljudi, neke normalne žene, takve kreature mogu samo da posmatraju verovatno kao dobro obeležene i kao znak na kome, nevidljivi znak na kome piše pažljivo zaobići. Ali svako negde sebe predstavlja onakvim kako se osjeća da bi trebao da bude. To je sve lična stvar. Ne treba zamerati, ali treba pažljivo birati ko ti u blizini, s kim si, kako. S kim si, takav si. Scenski samo način oblačenja, Čola je sad nedavno pomenuo, kad ga neko pitao kako će izgledati, kaže pa praktično, u skladu s godina. Majica kad mi je vrućina, preko toga sako, crno i... To je to, da. Znaš, nezgodno je. Ne razlikuje se, znači. Zdravko je lako, zdravko je pune
energije, ne nosi gitaru, hvala Bogu. Ja imam te neke momente na koncertu kad ne nosi gitaru, ali uglavnom tih 6 kilograma mi je, znaš, na ramenu i to treba negde sinhronizovati. Mislim samo da je tako da ti prije i da se ne lepi, ili, znaš, iznojava od prve sekunde koncerta, znaš, da ne bude ono tik, kao pa se razvlačiš, pa ti odavde, pa te žulja. Samo to nešto tako normalno stoji, da bude udobno i da ne bude napirlitano i tako, to je neutralno.